Može da bude jedno i drugo. Znate, mi ne znamo šta je vlada, šta je Ana Brnabić i šta je Aleksandar Vučić prihvatio kad je u pitanju Rio Tinto. Očigledno tu postoje neki tajni dogovori, neki dogovori koji se tiču eksploatacije. Ako se sećate, sve vlade do vlade Ane Brnabić su dale dozvole, ali samo za istražne radnje, ne za eksploataciju. Prva vlada koja dozvole eksploataciju je upravo vlada Ane Brnabić. Mi nemamo te papire, oni nama nisu dostupni i ne znamo šta su oni potpisali. Tako da je moguće da ova tužba i stoji, moguće da Rio Tinto zna šta radi. Mi smo apsolutno protiv toga i mislim da je cela opozicija i većina naroda u Srbiji protiv toga. To je jedna od, da kažem, tragičnih projekata koji će potpuno devastirati životnu sredinu, ne samo u tom kraju, nego će se to osetiti i do Zrenjanina na kraju krajeva, ako hoćete, koji i ovako nema pitku vodu. Drugim rečima, moramo se boriti i ja mislim da ćemo se izboriti.